Manojlović. A Manojlović, iz gore Dobrića, Manojlović. Bravo! Mineralno. Bila pa više, bilo u Ludičkom. Halo! Evo me na utaku, sad dođu. Pa Vojvodina. Rodom iz Saktara. Pa njegova Srpska liga. Evo ti ga ovaj. Daj ga! Oma, diže ovo. Ajde, evo gore se smo živuli. Ja što? Jest, jest, jest. Bolji smo mi, jedi god. 0-0. Ajde, ajde. Opsa, diži! Ma pomažemo da se ne može. Kako ne može bre? Naši šupanj. Offside! Kako ne može? Baba se šta priča? Teško da igra. Ne može dobro, ne. Dva puta. Da se vidimo na dođe, da ćemo. Vidi bre, cedo je ti tvoj... Margin, što ti ne šutiraš? Oj, ne, da, ne. Hakta, ima mi. Bravo, Bani! Bravo, bolje igra. Nije. Vidite se jedna lajka. Bravo. Ovo će najgore futbola u Srbiji. Sreća, sreća, čovječ, sreća. Dime, menjak, dime, menjak, to Bog te jebo. Šta je ovo, silu? Deli se malo, Bog. Evo je šoka. Ovaj beži od opte. Na tu, na rom, na te. Opsaj. Opsaj, bre. A opsaj je ovo bilo, bre. Opsaj, Bog te jebo, kakav opsaj. Ovo je okej, najdje! Kako to? Bravo! Nema! Evo je!
ima država, bravo. Ima, to bi šio. Nemoj namreći. Šut, izi, dobra, dobro. Evo je. Evo. Edo je bote. Šut. Ej, nije stojme mi ti, mamu. Jebe, firaj. Ovi što se zagrevaju. Ej, nije jebote, Bog. Tako je, ajmo sad, ajmo sad! Eto, eto, ej! Penal, ne! Penal! A ovo bi bilo ovaj širano. Ajde, ajde! Ušao, ajde pravi, ajde pravi! Roman! 11! Vino! Deće golmane! Deće šebote, Bog! A šta je Bog? Bravo! Ljudi, šta se to? Ali moguće da opraviš penal u ovu? Ovo je nam... Šao! Ova si! Ajde, gdje će to smirati? Pusti, gdje. Sve, sam u prvom. Dobro. Dva, četiri. Padni! Sve, da. Bravo! Daj ga! Ne može to. Ne može da da gol, druže, ne može. Evo da! Upali! Ajde. Napred, napred, evo vola. Bravo, bravo. Joo! Kako je šutira? Evo brada, zašto on treba da šutira? Vidiš da? Zato je čovjek napustio sad. Evo, držati. Ja sam mislio da nije smisla. Gledaj kad ne da gol sad ovaj, gledaj ovo. Gdje četka sedmica je na meni stala. Kupamo gol. Lijem! Drža pištolj.